Parada Mehurića održana je u parku Čajer uz učešće dece, roditelja, svih koji su došli da se zabave, igraju, druže. U Čajiru su se okupile sve generacije, ipak najviše su uživali najmlađi. Duvam balone. Jel ti se sviđa to? Da. Volim da duvam balone, zato što volim moja mlađa sestra. Da, ja mislim da je ovo najbolja parada u univerzumu i nešto što se treba 50 puta godišnje da se odradi. Organizatori kažu da se ovom manifestacijom Niš drugi put za redom pridružio svim većim svetskim gradovima u preko 50 zemalja koji organizuju paradu Mehurića. Ova Bubble parada je jedna međunarodna manifestacija. Organizuju se u preko 100 gradova, 50 zemalja. I pre svega naš glavni cilj je bio da mi širimo shvatanje da život može da bude lep kroz neke male stvari, širimo pozitivnu energiju, jer ovde svi uživamo i radujemo se bukvalno sitnicama. Dakle, osnovna poruka koju mi želimo ovde da prenesemo jeste sreća svih nas. Znači, s obzirom da se održava u celom svetu, mislim da je više nego izvesno da smo svi postali, dakle, svesni koliko smo sve manje i manje srećni i koliko smo posvećeni problemima. Tako da je ovo, dakle, nešto, da kažemo, bukvalno jedna onako mala sitnica koju mi možemo da doprinesemo sreći svih nas. Prirodna organizacija u Čajiru, to je naše dvorište ispred naše kuće, pa naravno da smo i uzeli učešće. Što se našeg dela organizacije tiče, mi smo ono što je najsvežije hteli da prikažemo, a to su tri kompozicije sa ovogodišnje 43. po redu Majske pesme. Veselo i uz mnogo Mehurića, posetioci u parku Čajer uspeli su da oteraju i kišne oblake i prizovu sunce kako bi manifestacija nesmetano protekla.